24. maj 2026. godine je poseban datum za pravoslavne hrišćane i sve slovenske narode. Ove nedelje pravoslavna crkva obeležava svete Ćirila i Metodija, tvorce slovenskog pisma koji su pre više od 1100 godina dali Slovenima sposobnost da čitaju i pišu na svom maternjem jeziku. Čak i pre nego što je hrišćanstvo stiglo na Balkan, naši slovenski preci su već krajem maja slavili posebne dane. Slavili su buđenje prirode, odavali počast preminulim precima i otvarali sezonu polja. Ljudi su obavljali rituale plodnosti tražeći od nebeskih sila bujno klasje žita i obilnu žetvu. Kasnije sa usvajanjem nove vere, paganski koreni nisu nestali. Stari običaji su se prirodno stopili sa crkvenim poretkom. Dan uspomena Ćirila i Metodija dugo je bio simbol prosvetljenja. Braća su rođena u vizantijskom Solunu gde su Grci i Sloveni živeli jedan pored drugog. Krajem 863. godine moravski knez Rostislav zatražio je učitelja. Car Mihajlo III poslao je braću da šire hrišćansku reč na slovenskom dijalektu razumljivom običnom narodu. Njihov zadatak je bio ogroman, da organizuju slovenski pisani jezik, prevedu liturgijske knjige i pruže ljudima priliku da čuju veru na svom maternjem jeziku. Do 9. veka Sloveni su znanje prenosili prvenstveno usmenim govorom. Pesme, epovi, mitovi i bajalice. Sve je živelo u sećanju na staratelje i prenosilo se usmeno. Stvaranje škola, zakona i jake države bilo je nemoguće bez azbuke. Čak je i crkveni život bio ograničen bez prevoda svetih tekstova. Grčka i latinična slova nisu mogla da prenesu sve nijanse slovenskog govora. Zvuci su bili previše različiti. Zato su braća stvorila novo pismo, nazvano glagoljica. Istraživači se slažu. Ćirilo je bio glavni tvorac. Uzeo je grčko uncijalno pismo kao osnovu, modernizovao ga, pojednostavivši mnoge simbole i uveo nova slova za predstavljanje specifičnih glasova. To je rezultiralo sa oko 40 slova, svako sa svojim jedinstvenim stilom. Nakon Ćirilove smrti 869. godine stvorena je ćirilica. Njeno autorstvo se najčešće pripisuje Klimentu Ohridskom, jednom od omiljenih učenika braće. Nova azbuka se pokazala lakšom za pisanje. 24 slova izvedena iz grčkog i dodatnih 19 znakova za čisto slovenske glasove. Jasne, oštre linije su se dopale pisarima, a ćirilica je brzo zamenila stariju glagoljicu. Ćirilo je završio svoj zemaljski život u Rimu 869. godine. Sahranjen je u crkvi svetog Klimenta. Metodije, međutim, nije napustio svoj rad. Uprkos trpljenju, uznemiravanja i progona, umro je kasnije 885. godine u Moravskoj. Nasleđe braće postalo je čvrst temelj za svu slovensku književnost, književnu nauku i kulturu. Ljudi se obraćaju braći sa usrdnom molitvom, tražeći pomoć u studijama, dar razuma, snagu i veru u mudrost, u prosvetljenju. Posebni časovi održani su u školama i stručnim školama povodom Dana slovenske pismenosti. Učenicima su čitane stranice iz drevnih rukopisa i pričano im je o poreklu azbuke. Odrasli su pružali smernice objašnjavajući zašto je pismenost veliki blagoslov i zašto knjige ne treba ostavljati da leže okolo.
Seljaci su odlagali naporan rad na polju. Verovali su da zemaljske brige mogu da sačekaju, ali da je poštovanje prema obrazovanju bilo važnije od bilo kog rada. Ljudi su se okupljali sa voljenima, delili svoju životnu mudrost sa mladima i obeležavali svoje preminule pretke. Hleb i med su krasili trpezu, jednostavni, ali duboki simboli. Prvi su predstavljali mudrost, drugi slatkoću u učenju. Na nekim mestima domaćice su pekle zabavne lepinje u obliku slova. Takve poslastice su donosile prosperitet i sreću u dom. Omladina nije ostajala po strani. Organizovane su pevačke zabave i kola. Seoski dečaci i devojke takmičili su se u duhovnosti, ko je znao više poslovica, ko je mogao veštije da reši zagonetku. Tako je igra testirala i domišljatost i erudiciju. Knjige su bile posebno poštovane na ovaj dan. Vađene su sa polica, pažljivo prelistavane stranice, a odlomci čitani naglas. Verovalo se da će takvo čitanje privući sreću i otvoriti za nova znanja. Roditelji su obradovali svoju decu poklonima. Dali su im bukvar ili njihovu prvu knjigu. Ovaj gest je označavao najvažniju stvar, početak dugog i svetlog putovanja u svet prosvetljenja. Na dan Ćirila i Metodija preci su poštovali stroge zabrane. Bilo je zabranjeno spaljivati ili cepati knjige, čak i stare i nepotrebne. To se smatralo velikim grehom koji je mogao doneti nesreću celoj porodici. Bilo je zabranjeno zvati pse i psovati. Speh je imao posebnu moć na ovaj dan, a loš razgovor je mogao preneti nesreću. Bilo kakva pomoć osim saveta ili vodstva bila je dozvoljena. Takav čin ne može, a da ne liši rasu dobrote. Donošenje novog hleba ili soli bilo je strogo zabranjeno. Prema veri, ovo je moglo dovesti rasu do ponora. Šta još možete uraditi 24. maja? Ovaj dan se smatra povoljnim za okupljanje porodice. Uveče 24. maja dobra je ideja okupiti se oko velikog stola sa voljenima. Prema narodnom verovanju, sveti Ćirilo i Metodije bili su zaštitnici doma i porodičnog blagostanja. Kiša na ovaj dan dobar je znak. Naši preci bi namerno izlazili na kišu da pokvase kosu. Verovalo se da će joj to dati snagu i lepotu. Poseta banji također je korisna. Voda na ovaj dan ima moć čišćenja i ispirajući bolesti i negativnosti. Ako je jutro na Ćirilovdan toplo i vedro, leto će biti toplo. Obilna rosa ujutru znači dobru žetvu, povrće i zelenila. Ako su jorgovani do danas procvetali, uskoro će stići stabilno toplo vreme. Slavuji glasno pevaju u noći 24. maja. Naredni dani bit će lepi. Ako primetite da je trešnja završila sa cvetanjem, možete očekivati toplije vreme i manje hladnih noći. Magla ujutru znači kišno veče. Jarko crveni izlazak sunca znači vetrovito vreme. 24. maj je dobar dan da se okončaju dugo nezavršeni projekti. Iako je najbolje da se ne započinju novi, idealno je završiti ono što ste već započeli. Što se obavljanja kućnih poslova tiče, čišćenje, rukotvorine i kuvanje su podržani. Međutim, postoji jedna napomena. Neudatim ženama se savetuje da ne metu pod, kako ne bi pomele udvarače. 24. maj nazivao se vremenskim indikatorom za celo leto. Pažljivo posmatrajte prirodu.
To će vam pomoći da odredite kakvo će biti predstojeće leto. Davanje milostinje ili pomaganje onima kojima je pomoć potrebna je pobožno delo na ovaj dan. Veruje se da će svako dobro delo učinjeno biti stostruko vraćeno. U nekim krajevima je bio običaj da se na poljima spaljuju snopovi božićne slame ili vrbovih grančica koje su ostale od cveti. Verovalo se da to štiti useve od grada i jakih kiša. Šta ne treba raditi 24. maja? Rad na polju i u bašti. Ovo je glavna zabrana toga dana. Naši preci su verovali da ako se zemlja 24. maja poremeti, ore, drvlja, poseje ili omekša, grad će uništiti sve useve. Dan se smatrao danom smirivanja kralja grada, a zemlji je davano vreme za odmor. Započnite nove stvari. Kao što smo rekli, dan je nepovoljan za pokretanje projekata, otvaranje biznisa, potpisivanje ugovora ili bilo kakvih novih poduhvata. Ako imate nedovršenih poslova, pobrinite se za njih, ali odložite početak bilo čega novog. Rezultati mogu biti razočaravajući. Prema popularnom verovanju, sve što je kupljeno 24. maja brzo će se pokvariti ili neće doneti radost. Odložite veće kupovine za drugi dan. Ovaj dan nije povoljan ni za započinjanje nove veze, međutim pogodan je za miran i spokojan raskid, ako je on odavno trebao da se dogodi. Sukobi sa rođacima su posebno strogo zabranjeni. Verovalo se da porodična svađa na ovaj dan može dugo trajati, a pomirenje će biti veoma teško. Provedite dan u miru sa sobom i drugima. Postoji verovanje da ako devojka uzme metlu 24. maja, izbacit će sve potencijalne udvarače iz svoje kuće i možda će ostati sama dugo vremena. Finansijske transakcije na ovaj dan, posebno one koji uključuju kredite, mogu dovesti do gubitka i finansijskih poteškoća. Najbolje je ne brojati novac, osim ako nije apsolutno neophodno. Budite blizu vodenih površina, pogotovo uveče i noću. Prema narodnom verovanju, sirene i vodeni duhovi se bude krajem maja i mogu da odvuku neoprezne. Plivanje, glasan razgovor u blizini vode ili bacanje bilo čega u vodene površine bili su zabranjeni. Verovalo se da će brak sklopljen 24. maja biti nesrećan i nestabilan. Zato je bolje izabrati drugi dan za proslavu. Loše raspoloženje na ovaj datum može doneti i lošu sreću. Pokušajte da ostanete pozitivni. Putovanje započeto na ovaj dan može se pokazati neuspešnim sa preprekama, kašnjenjima i problemima. Gusta magla ujutru kaže da će leto biti kišovito i vlažno. Ako pada kiša, pred nama je vlažno leto sa čestim pljuskovima. Grimizni izlazak sunca. Leto će biti preteće. Mogući su požari. Mnogo rose na travi. Dobra žetva krastavaca i pečuraka. Sunčan i suv dan. Jun će biti vruć i suv. Ako je danas grom i tutnjava, leto će biti toplo. Ako oblaci lebde nisko, znak je dugotrajnih kiša. Ako laste lete nisko iznad zemlje, uskoro će kiša. Ako mačka spava sa stomakom na gore, doći će topli i vedri dani. Mačka krije njušku šape, padaće kiša. Ako petlovi kukuriču kasnije nego obično, znak je padavina. Ako je vreme vlažno 24. maja, bit će i vlažnije leto.
Ako je duga visoko na nebu, bit će vetra. Ako je duga nisko iznad zemlje, bit će uragan. I na samom kraju napišite u komentarima da li vi slavite i poštujete Ćirila i Metodiju. Koje običaje praktikujete? Da li znate neke koje mi ovdje nismo pomenuli? Napišite i njih u komentarima. Video obavezno lajkujte i podelite sa prijateljima. Jer sveti ravnoapostolni Ćirilo i Metodije slave se širom sveta. U Srbiji, Rusiji, Belorusiji, Bugarskoj, Severnoj Makedoniji, Češkoj Republici i Moldaviji. U nekim od ovih zemalja datum proslave može se razlikovati od 24. maja, ali značenje praznika ostaje isto. To je dan sećanja na velike prosvetitelje i dan slovenske reči. Danas više od 400 miliona ljudi govori slovenskim jezicima širom sveta, a svi oni duguju svoju pisanu reč svetim Ćirilu i Metodiju.